Ćao, devojke, izvinite, ja sam se sinoć zadržao, bilo neko predavanje na Kolarcu, pa sam bio posle u biblioteci. Dakle, knjiga. Šalim se, ne, nego nije bilo zaista ništa novo i zato vas nisam zvao, ali sad, retko se, ponekad se desi da naleti nešto ovako i zaista ih ima užasno malo, imam samo 2 komada, pazi, svaki ima serijski broj. Nevjerovatno. A voda od koje prave, sa nekog izvora tamo u Francuskoj, iz dubina, planina Južne Provansi. Bio je taj neki ekstra orta, kaže da to fenomenalno izgleda. Uglavnom, evo ga, to je. Novi Gucci, a? Pazi, totalno nevjerovatno. Pazi, nevjerovatno i dizajn, i kutija, i sve, mislim, potpuno se onako poludeli, znaš. Lep je. Pa ne znam, onako. No, meni se uopšte ne dopada. Okej, dobro, pazi, ja mogu da skočim do Lisićeg jarka, on donesem im ja, mislim, to je 5 minuta meni, znaš, tamo u našem hangaru. To je Trussardija, imam Palomu Picasso, ali devojke, ovo je veliki hit, zaista veliki hit i ovo je, mislim, ja vas cenim onako kao stvarno iskusne kupce, kao ljude koji se razumeju ovo. Vi znate da jedan isti parfem ne miriše isto na svakoj od vas. Daj. Dajte. Pa da, to je zato što ste vi različiti. Mislim, definitivno. Pa da, a pazi to, vi isti parfem ne doživljavate isto. To je nevjerovatno. Pogledajte moje se. Šta piše? Aj pogledaj. A? Šta piše? Piše Gucci. I ovo dole nešto malim slovima, ne znam, na engleskom. A provališ neku razliku? Nije isto. Moj brat se meni ovu majicu kupio kad je Zvezda igrala prijateljsku sa Galatasarijem i on se kune da je ovo kupio u Guccijevom butiku, a ovo nije isto. Vidi, stvarno, nije isto. Nedostaje slovo. Piše Gucci. Fali slovo, jel? A šta igra brat se više vezan, da? No dobro, ne pitaj me, mislim, od kad je došao ovaj Španac za trenera, mislim, stavio ga da igra odbranu. Katastrofa. Strašno, čoveče. I šta kažeš fali slova? To je devojke zato što mi nikad nismo imali priliku se suočimo i susretnemo uopšte s nečim što je iz Guccijevog custom shop. To je to, znaš, to je ekskluzivan. Custom, to ti je na engleskom ono jedinstveno, specijalno, po meri, za tebe. Sve to? Šta? Mislim, sve to znači ta jedna reč. Pa da, znaš, u nekom kako kažem, prenesenom nekom značaju. Znate da mi je sad 100 godina? Pa naravno. I oni su sad specijalnu seriju napravili kao tu custom seriju, razumeš, za to. I oni su se zaista zvali, nevjerovatan podatak, ono su se zaista zvali GCHI na početku to kad su predstavili. To mi ispričao ovaj dečko, on živi u Parizu, mislim, a radi baš u Provansi, baš u tom custom shopu tamo koji... Ili imaš jedan iza mene? Pa ne, imam samo 2. Čekaj, vidi to. Dođi. Neću se ljubim usta. Ne, viči kao ne dolazi u obzir. Ne i ne. Švabiću, veruj mi, ako mi ovo uradiš... Šta se primio, nisi toliko glup, nema viči. Dobro, fino kažeš kaj ti treba i sve okej. Ja, brate, kad glumim tu malter otpada. Ma da. Šveci sam obećao, znaš, da ću da joj dam jedan, pošto se ona nešto udeje. Koja je Jelica? Ne, neko tamo od njegove, od neke one, šta mu dođe, neka strina, nije važno, on se udeje nešto, pa šta će njoj, mislim, Gucci custom shop u Mladenovcu, razumiješ? Nema ona pojma. Znaš, mislim, ovo zaista mislim da ide u prave ruke. Jeste provalili kako je kutija malo ono zgužvana kao? Da. Jeste vidi kako je ovo moje, vidi, vidi kako je to je sad ovaj novi fazon, ne znam da znate, relic fazon se to zove.
Jeste čuli za to? Da, čula Pa sam. to je, znaš, ovo kao zgužvano, sve nešto postareno, kao gitara, kao duksevi Pa fani. jeste, pa imam i ja jedan takav duks. Pa da, kao recimo neki fazon, znaš, ono staro vino. Staro vino je bolje. Pa, staro vino. Ma, meni se to uopšte ne dopada, mislim. Brat kaže to uopšte nije u fazonu i potpuno pravo. Ma ja kad bi se pojavila sa nekom iskabanom trenerkom, mislim, dobila bi šamarčinu. Šta ono, baš, šta, da. Ne, znaš šta, da vam kažem, ovo košta recimo sigurno više od 100 evra u radnji. Ne, ali dobro, ja stvarno hoću, pošto sam stare mušterije, hoću da mu učinim evo za 70, nego. A? A kupujete sva 3? Svako, a? Ako uzmete sva 3, onda, evo, 50. Ja mislim da je to pošteno. Znaš, ja ne mogu ispod toga, mislim, ovaj čovjek ima se naljuti, znaš. To je ispalo iz kamiona, što se kaže. Što? Ajde, 5 minuta se objasnim. Evo, samo nešto dobro, Odmah. izvini. Lud je, izvini. Šta ti, bre, šta me dižeš od